dan, poštovani gledaoci, i dobrodošli u još jednu epizodu. Danas ćemo uživati u beskrajnoj lepoti i osjećaju slobode koju nam pružaju konji. Konj predstavlja životinju od koje u prošlosti najviše zavisio napredak ljudske civilizacije, pa je imao najveću i najraznovrsniju upotrebu. Transport, komunikacija i poljoprivredni radovi u potpunosti su zavisili od konja. Ipak, njihova uloga se danas jako izmenila, tako da je sve popularnija upotreba konja u sportske svrhe, kao i za rekreativno jahanje i uživanje u njihovoj ljubavi i lepoti. Dragi moji, nalazimo se u Konjičkom klubu Fortuna, beogradskoj oazi mira i lepote. Ovde možete doći i uživati sa svojom porodicom i prijateljima. Nikola, dobar dan, moje poštovanje. Dobar dan, hvala vam što ste nas ugostili, bolje vas našli. Hvala. Kako je počela vaša ljubav prema konjima? Pa, ona datira još iz doma, ranog doba, kad smo bili još deca. Prvo konja smo imali već u obdaništu, zvao se Mališa. I od tad nekako još, kažemo, konkretno klub postoji od 99. kad je krenulo bombardovanje. Tako da je otac imao gaju ljubav prema konjima. To je nasledio od pradede, je prešlo na dedu i onda je preuzeo on i prebacio to na mene. Tako da, evo... Dakle, vi ste od malena u ovom poslu. Tako je, da, od malena sa konjima. Kažu, jednom kad prokutaš konjsku dlaku, onda ona više ne izlazi, kažu, u tebi. Dovek. Dovek. Dakle, ovaj klub postoji od 99. godine ili pre? Postoji od 99. Pre toga je bilo zvanično imanje, parcela. Inače je to dedovina, tako da, eto, sad smo tu. Svaki dan nešto dodajemo, nešto novo, gradimo, pokušamo da bude još lepši prostor. Ovdje će ljudi zaista moći da uživaju. Vi, trenutno je kafić u izgradnji, je li tako? Pa da, to je jedan segment samo. Generalno ono što mi radimo je, da kažem, rad sa decom. To je škola jahanja i za decu i za odrasle. Da kažemo, to je glavni, osnovni temelj ovog kluba, škola jahanja. Pored toga imamo i uzgoj konja, bavimo se i sportom, imamo naše takmičare i radimo razne, da kažem, kreativne manifestacije kao što su team buildingsi, neke unikatnije večere, rođendani za decu, kampovi za decu takođe koji su jako interesanti. Tako da, kažemo, opseg je sve obuhvatan. Dakle, svi ljubitelji životinja su dobrodošli. Koliko trenutno konja imate? Trenutno imamo 20 konja u klubu, neki još treba da stignu, a pored toga brojimo i 5 pasa, tako da nijedan konjički klub bez pasa ne postoji. Slažem se. Pomenuli ste takmičenja. Gde se ona održavaju? Da li su to takmičenja samo u Srbiji ili u inostranstvu? Jahanje vam je univerzalni sport, kao skijenje, kao tenis, kao vožnje bicikla. Znači, to što naučite možda koristite bilo gde da se nalazi. Tako isto sa takmičenjem. Vi imate vaše grlo, vi ste tim, vi je vaš konj i možete takmičiti bilo gde u svetu. Dalje, to je Evropa, Amerika, Azija, kako god. Što tiče kod nas, takmičenje se odvijaju u Novom Sadu i Beogradu. A kako se putuje do tamo? Pa, postoje sada transportna voza, znači imate kamione, imate mini venove i prikolice za konje. Tako da spakujete konja u prikolicu, ponesete mu hranu, ponesete opremu i eto vas tako. Ne morate brinuti. Ja sam nestrpljiva i jako bih voljela da idemo i vidimo i mazimo i družimo se sa konjima. Može, ajde, što da ne. U istoriji konji su poznati kao domaće i kao divlje životinje. Smatra se da su prvi konji pripitomljeni hiljadama godina pre nove ere. Nikola, ja sam sad presrećna što smo mi ovde i morala sam da ponesem konjima neke poslastice. Šta zapravo konji od poslastica mogu da jedu? Pa ono što je za njih najzanimljivije, to su sigurno jabuke, šargarepe i banane. Ponela sam i jabuku, i šargarepu, i kockice šećera. Ne smeju kockice šećera? Smeju. Generalno, kockice šećera se izbegavaju da se daju konjima samo kada zasluže, jer generalno, ako se konji previše naviknu na šećer, onda znaju da traže posle od ljudi, a mogu da stvore i naviku, da kažem, da tako je, da onda grizu, krenu da grizu, a to ne želimo. Dakle, šećer utiče na njih isto kao i na ljudi. Tako. Malo su hiperaktivni. Tako je, definitivno. Koliko ovde konja imate? Ovdje trenutno u ovoj štali ima 8 konja. Ovo je sportska štala. U ovoj štali se nalaze
sportskih konji. Znači, za preskakanje prepreka. Tako je, za preskakanje prepreka. Tako je, mi se u klubu bavimo rekreativnim jahanjem, edukacijom, da kažemo, dece i starijih, kampovima za deco i preskakanjem prepreka. To su naše discipline. Ovde, znači, tu imamo kvotere, to su američki konji, oni su, da kažemo, radno-paradni konji, imamo Selle-Français, to je francuski, da kažemo, nacionalni konj, imamo Hanoveranca, imamo dva Hanoveranca, pardon, imamo Holsteina i imamo Zangerscheide jednog. Tako da, to su neke rase koje se koriste svuda u svetu za preskakanje prepreka, tako i kod nas. Eto. Koliko dugo je potrebno da se neko bavi rekreativnim jahanjem da bi počeo da preskače prepreke? Jasno. To malo, tako je. Generalno neki, da kažemo, period je sigurno jedno minimum godinu dana, ali to je sad malo individualno. Neko malo manje, neko malo više, zavisi koliko ste posvećeni, koliko volite. Neko je talentovaniji, neko je, da, tako treba više vremena. Tako je, tako je. Da li su uvek sportski jahači niski ljudi ili to nema pravila? Ne, to nije tako. Jahači kao jahači su normalni ljudi koji imaju i po 2 metra, ali generalno reguliš svoju kilažu. Jokeji, e sad, kod njih je malo drugačije, oni moraju da vode računa o kilaži. Sami jahači, mi nemamo limit što se tiče kilograma, ali jokeji koje su u galopu, u galopskim trkama, oni već imaju limit. Dakle, ja ne bih mogla da budem jokej. Ne, ali jahač da. Ali jahač da. Ali jahač da. Ja bih jako voljela da neku od ovih dama i momaka počastimo poslasticama. Ona mi se sviđa tamo. Svi su lepi, ali... Evo, sad ćemo da otvorimo njen boks. Kako se zove? To je Perla. Ona je kobila, 7 godina. Ona je Hanoveranac. Tako, evo, slobodno. Lepotice, vidi. Dođi, dođi kod mene. Ćao. Ćao. Vidi. Ćao. Dođi. Aha. Šta je to? Bravo. Bravo. Dakle, ispruženim dlanom ja i dajem poslasticu. Dlanom, tako je. I nemam brigu od bilo kakve... Tako je. Bilo kakvog ujeda. Tako je, sad će ona to da izmicka. Ona se nahranila. Evo ga, ona je podelila. Možemo da dodamo. Samo da proguta. Zašto se konju nikad ne prilazi od pozadi? Konj po svojoj strukturi bića je plašljiva životinja. I sad, prosto iz... kao i mi, kada se neko uplaši sa strane, pa prosto odreagujemo kao živa bića, tako je, malo smo, da kažemo, drugačiji, tako i kod konja. Prvo, ono što je glavno, javimo se sa prednje strane, pomilujemo ih po vratu, po glavi, prosto prikažemo naše prisustvo konju i onda možemo da idemo iza njega sa strane, da mu se približimo na taj način. Kad on već zna da smo mi tu. Tako je. Kako oni pokazuju da su nervozni? Ja sam čula da su njihove uši zapravo najbolji pokazivač njihovog raspoloženja. Jeste. Znači, uši su receptori njihovog raspoloženja. Sad, recimo, kada ona gleda ušima unapred, što znači da je znatižna. Znači, ona vidi da se ovde nešto dešava, dobila je jabuku i sad očekuje da će dobiti još. Tako. Nemam više ljubavi. Evo, možeš da je pomaziš, da pripremiš. Ovo je sada ošišana kobila, bila je kod frizera. Čisto možeš malo da ostiš po vratu. Kako se one neguju? Konje se čiste svaki dan, znači kako njihova posteljina, boks, tako i da kažemo kopita, mazanje kopita, čišćenje nogu, čišćenje tela, zimi dobijaju prekrivače, prosto da bi malo bilo prijatnije. Ali eto, to je da kažemo neka, i to je svakidašnja nega, znači to je svaki dan. Svaki dan se izjahuju, svaki dan moraju da imaju neku aktivnost. Prosto da bi njihovo psihofizičko stanje bilo normalno. Tako. Čemu zapravo služi ta maza kopita? Maza kopita je nega kopitara. Znači, kao što ljudi idu kod manikira ili pedikira, tako i konji imaju svog pedikira na jednom mesečno ili jednom u mesec i po dana, to je potkivač, nazad. Kako je poslušno? Gde im se obrezuju, sređuju kopita i ujedno im se svaki dan vrši nega kopita, jer kopita je njihov temelj. Kao što kuća ima svoj temelj, tako i su i kopita njihov temelj. Ako je kopito zdravo, onda je i konj zdravo. Ako kopito nije zdravo, onda mora da se leči. Mogu da spavaju na 2 načina, ležeći i stojeći. Žive oko 20 godina, a ponekad i preko 30. Legenda kaže da je najstariji konj na svetu živao 62 godine. Kako to konji spavaju stojeći? Pa to je... Mogu i da legnu, a nekad zaspi stojeći. Tako je. Kada vidite konje da
kunja, po znacima navodnika. To znači ono kada se namesti na tri noge, onako uspavano gleda ili ne gleda, tada znate da je konj u nekim svojim snovima, u nekim svojim mislima, ili kada ih vidite da leže, onda znate sigurno da su se opustili ili su umorni ili im odgovara da malo opruže noge, jer 90% svog vremena konji provode na nogama. Sada je malo hladnije vreme na polju i vidim da imaju dosta slame i svaki od konja ima pokrivač, prekrivač ili jaknicu, kako vi već to zovete. Zašto i kako se oni zapravo čuvaju u leti, kako zimi? Ne. Kada je vreme hladnije? Što se tiče same prostirke, ona je identična, slična je i leti i zimi. Zimi je možda malo jača jer prosto treba im više prostora da mogu da konji leti jer je hladnije vreme. Dobijaju svoje prekrivače, prosto da im bude malo prijatnije da čuvaju svoje telo, svoje mišiće. Što se tiče letnjeg dela, više provode vremena na polju. Svaki konj i izjahljivanje, ali i da kažemo momente gde su slobodni u padoku, gde mogu da se istrčavaju. Tako da zimi se malo više vodi računa da budu u boksu, da rade u zatvorenim prostorijama i to je to. Vidim da se konji za nas zaigrao svojom loptom. Kako se konje zapravo igraju? Da li samo tim istrčavanjem ili čak imaju svoje igračke? Svaki konj ima neku svoju, da kažemo, majliju. Njegova je lopta, neki imaju mede, neki imaju jednoroge sa sobom. Znači vi ste kao deca, jedna velika deca. Da, tako je, otprilike da. Konj se igra na takav način, generalno kada vidite konja da se onako bacaka u slobodi, da je prosto srećan, da je izrazito pokretljiv. Na taj način znate da konj živi neku, da kažem, svoj srećni život. Isto vidite kada je, ako je fizički jak, ako postoji konstitucija na nekom njemu da je, kažemo, pozitivna, to su sve neki znaci da konj, da kažemo, živi neki lep život i da je srećan. Šta je to potrebno za njihovu psihu? Da li to je istrčavanje? Pod broj 1, ljubav. Ljubav prema konjima. Pod broj 2 je svakodnevni rad i rad sa konjima gde nam omogućava da prosto radimo sa njima i da se konji usavršavaju iz dana u dan. Nazad. Znači, prosto konji sami po sebi moraju da rade kako bi im psiha bila pozitivna i moraju da imaju određene, da kažemo, trenažne intervale kako bi koristili svoje telo, nadogradili ga, na taj način psiha bila pozitivna. Sa 3 godine je konj fizički i psihički oformljen da može da primi bilo kakav teret na sebe. Do 3. godine to, da kažemo, mlado telo, mlada konstitucija koja je nezrela i koja mora da sačeka da bude zrela da bi uopšte bila pogodna za rad. Koliko traje taj proces privikavanja konja na sedlo, na čoveka? Pa sigurno, da kažemo, nekih 3 do 4 meseci je potrebno ustaljenog rada da bi se konj privikao i polako prihvatio jahača. Znači, to izgleda kroz jedan, da kažemo, postepeni, lagani proces gde jahač ne sedne prvi put odmah na konja, prvi dan na konja, nego polako mu prilazi, mazi ga, češka ga, igra se, malo ga nahrani, približi mu sedlo da ga vidi. Da ga konj prvo zavoli i tek onda... Poenta je da nas konji prihvate. Znači, konji prvo mora da nas prihvate da bi nam uopšte dozvolili da radimo sa njim. Konj, ako ne prihvati čoveka kao, da kažemo, biće koje je tu da mu pomogne i odbija rad, onda je to problematično. Da li je to neka trauma iz njegovog djetinjstva ili je prosto konj problematičan, ali poenta je da su oni srećni u svemu što radi. Ja znam da je ovo vama velika ljubav, ali da li imate svog miljenika? Mogu da odvojim, evo, to je Cassius, to je lično moj konj. On je trenutno malo na pauzi. On je kastrat od 8 godina. Odmara, sad treba da krene sa radom. Dođi, momčino. I koliko životni vek konja? On ima 8 godina? Da, on je 8 godina. Životni vek konja je otprilike od 25 do 30 godina. Ćao, momčino. Kako si lep. Ćao. Da li ima posebnih četki za ovo krzno ovde, to je grivu? Da. I za ovo krzno na vratu? Postoji niz četki koji se koriste
za određene delove tela. Znači prvo ide, da kažemo, malo grublja četka koja skida prljaviji sloj, onda ide gumena četka da skine prašinu i fina četka da skine, da kažemo, taj površinski sloj i ima četka češalj za grivu i nožni, to jest nož za kopita kako bi izvadio prljavštinu iz noćnića. Ja sam oduševljena kako je on dobar. Da. I da li se svakog dana četkaju? Svakog dana se četkaju. Znači to je obavezno. Ne, nazad. Hvala vam puno, ja sam nestrpljiva i volela bih da idem da jašam. Evo, sve ćemo da organizujemo. Dragi moj, ovo je Vanja, član kluba. Vanja, koliko se dugo ti baviš jahanjem? Jahanjem se bavim od prilike 3 godine, a u klubu sam 6 meseci. 6 meseci i svakog dana si ovdje? Da, da, svakog dana. Ko je tvoj omiljeni konj? Moj omiljeni konj je Sultan. A danas ćemo jahati? A danas ću jahati Dona. Jel možeš ti meni da pokažeš kako se konjima čiste kopita? Naravno. Ovako. Zatražimo mu nogu, malo ga gurnemo u stranu. On se već navikao na sve to i već sam zna da treba da podigne. Vanja, da li ti to radiš svakog dana? Svakog dana. Ovaj konj mene ne zna, da li bih možda mogla i ja da probam? Naravno. Da, dozvolio bi mi. Da. A samo ćemo da pređemo sa druge strane. Tako, uhvati, bravo. A ovo je već čisto. Da, to je već čisto. Dobro, ovdje mogu samo ovako da uradim. Tako. Pa dobro, nije nešto teško. Nije. On je već sve navikao i sve zna što treba da radi. Za prvi put dobro, jel da? Odlično. Hvala ti, Vanja, idemo da jašamo. Nikolija, meni je tvoj konj privukao pažnju baš zbog ovog šlema vikinškog koji ima. Zbog čega on ima to ovdje? Pa, moja umetnička strana je došla do izražaja. Tako da, palo mi je na pamet, pa što da ne, viking, šlem vikinga. On se zove inače viking. Pa da. Koliko je star? 12 godina ima. I koliko ga dugo ti imaš? Oko 2 mjeseca sam. Kako se rodila tvoja ljubav prema konjima? Pa, iskreno, jedan dan mi je mama rekla kao, hoćeš na hipodrom da pogledamo konje? Ja sam se složila s tim i od tad sam svaki dan u štali. Tvoja ljubav velika. A, jeste. Dragi moji, nalazimo se ispred hale. Kao što vidite, ja sam se spremila za prvi čas jahanja. Sada će me devojke naučiti kako se to pravilno jaše. Idemo unutra da vidimo šta nas očekuje. Ovo je moja imenjakinja i ona će nam pričati nešto više o jahanju i samom načinu jahanja. Milice, koliko dugo se baviš jahanjem? Pa, krenula sam da jašem sa 5 godina i onda sam u razmacima jahala da evo 25 i dalje jašem. Dakle, dosta dugo. Jeste. Kako se pravilno jaše konj? Pa, pravilno sedjenje na konju je da su peta, kuk i rame u jednoj ravnoj liniji. A kada je konj u galopu, onda se malo odvajamo od sedla, tako? Tako je. Postoji polusedeći i sedeći galop. Polusedeći je kada se malo odvoji iz sedla, a sedeći je u sedlu, listovima stisnutim uz konj. Da li je to teško naučiti? Pa, nije. Potrebna je praksa, ali tako? Samo treba voliti, da. Ko voli, njemu ništa nije teško. Tako je. Ljubav prema konjima je stvarno prevelika. Moj deda je volao konje i onda me on prvi put odveo na jahanje i tad sam se zaljubila. I tad sam se zaljubila. I tu je počela zapravo tvoja velika ljubav. Da li imaš svog konja? Imam. Ovo je moja kobila. Zove se Perla. Stara je 6 godina. Hanoveranac. I vi se svakog dana družite. Tako je. I koliko dugo vežu sa njom vremenski? Pa, ona je kod mene tek nekih 4 mjeseca. Vidim da svi konji uglavnom imaju te štitnike na nogama. Da li su oni obavezni? Pa, radi njihove zaštite, da se ne bi povredili jer su konjima noge. To su štitnici za zglobove, je li tako? Tako je. Koliko dana u nedelji dolaziš ovdje? Pa, gledam što češće mogu, pošto imam bebu, tako da koliko mi to dozvoljava, ja gledam da dođem svaki put kada mogu. Dakle, ovo je tvoj prostor, raj za uživanje. Tako je, za odmor, za sve. Hvala ti, Milice, najljepše. Hvala vam. Thank you.
sam se oduševila svim što sam ovde videla. Najviše me oduševila ta vaša ljubav prema ovim konjama koje su oni zasigurno zaslužili. I da li je to ono što je najbitnije u svemu ovom? Pa jeste, to je stvarno osnovni začin u svemu bez ljubavi što radite. Bez ljubavi ništa, stvarno. Znači, velika ljubav, veliko požrtvovanje, velika istrajnost i na kraju dobijete neki proizvod. To je u ovom slučaju klub. Klub sa decom, klub pun konja, klub koji raste, koji se razvija svaki dan i gde se neminovno ulaže svaki dan. Ovde se zasigurno ljubav vidi. Kada vi pružete ljubav njima i oni vam uzvraćaju ljubav, tako da su svi srećni i zadovoljni. Tako je. Hvala vam najlepše. Hvala vam. Evo, danas ćemo nešto pričamo i o neobičnim kućnim ljubimcima. Ako bi mogli da kažemo da su kućni ljubimci, pošto se ne drže u kući, to su konji. Doduše, neki ljudi koji imaju svoje salaše ili velike kuće i prostore mogu da drže takvog konja u svom dvorištu i u svojoj štali, u svom nekom, da kažem, prostoru da će on boraviti i da ga zovemo kućnim ljubimcem. A sve više popularnije je da se konji, da kažemo, koriste u nekim, da kažemo, jahanju, u nekom rekreativnom delu druženja sa takvom životinjom. I to je prisutno po raznim ergelama oko nas i raznim salašima, gde možete i vrlo rado deca i ljudi koriste konje kao kućni ljubimce. Čak neki ljudi imaju svoje kućne ljubimce na hipodromu kao konje, gde ih redovno održavaju, neguju i vode račun o njima. Šta bi mogao da kažemo o konjima sa veterinarskog dela? To je već poznato. Konji se odavno već mikročipuju zbog toga da bi se tačno odredilo njihova vakcinacija. Ima dosta i zoonoza i neke bolesti koje konj mora da bude vakcinisan. Zato nosite čipove zbog obeležavanja i zbog redovne vakcinacije. Konj je inače biljojed, znači mora da ima neki deo ispaše gde može da pase i naravno dodaje se neki deo koncentrovane hrane u obliku, znači ovasa ili zobi. Sa tim ne treba preterivati, treba voditi računa o redovnim obrocima, čak možda dva puta dnevno, zato što su konji skloni gastrointestinalnim problemima ili kolikama. To su veoma jake, da kažemo, bolovi kada veterinar mora da reaguje da bi se sprečile te kolike. Kod drugih konja, kao što su sportski konji koji se koriste u trkama, recimo, oni imaju dosta i ortopedskih problema povreda ligamenata, kada onda konj mora da miruje, da ide na određenu fizikalnu, čak i hiruški zahvat za takve probleme. Ono što bih mogao da kažem za konje, jako je bitno da imaju dobar smeštaj, smeštaj prostran, znači koji je dosta ima svežeg vazduha i prostora. Jako je bitno da podloga bude od prirodne ilovače ili gline, zato što inače kopito mi u veterini zovemo drugo srce konjsko koje radi i ono, da kažemo, diše na neki način i ono mora ima svoju vlagu preko te zemlje ilovače da bi funkcionisalo kako treba. To već se zna, sama kopita moraju da se održavaju, to su njihovi nokti koji rastu, prerastaju i u zavisnosti od toga da li je radni konj, da nije, da li je trkački, da li je aktivni, da li je na planini, da li je negdje u nizi ili da li je na asfaltu, takve potkovice se i prave prema tome sa određenim visinama, nazubima gde se oni potkivaju. Znači, jako je bitna redovna higijena kopita, timarenje svakodnevno kod konja. I naravno, nije isto da li je radni konj, da li je stariji konj, nekad treba ga i prekriti sa nekom, da kažemo, to su uglavnom razni prekrivači u nekim vremenima kada je hladnije, kada su stari ili bolesni konji. Konj je znači jako plemenita životinja, temperamentna, istovremeno plahovita i uplašena. Treba znači raditi sa njom jako oprezno. Konj je izuzetno jaka životinja i treba lako prilaziti i upoznavati tako, ne treba im dolaziti sa mrtvog ugla kao neki savjet, nego da vas on vidi, da vas prepozna, da vidi da imate dobre namere. Inače, eto, vidite u samom svetu životinje, biljede su generalno najkrupnije životinje, i slonovi, i nilski konji, i konji, biljojedi, ali su jako krupne životinje. Jako su, znači, dobri kao, da kažemo, kućni ljubimci u današnje vreme. Ljudi ih vrlo često koriste da bi se njima, eto, jahanjem prošli u neke prirodu, kroz neke delove. I vrlo su često prisutni u Beogradu, u okolini Beograda i po salašima. Divni ljudi koji su nas ugostili, ali pre svega ove plemenite životinje, učinile su da ova epizoda bude posebna za mene. A nadam se i za vas, dragi moji. Vidimo se sljedećeg ponedeljka sa nekim novim, savršenim životinskim svetom.